želimo to da uživate danas u nama, da vam se predstavimo. Mi smo iz osnovne škole vaši komšije iz Crvenke i jedno smo čekali da dođemo. Vi ne znate koliko smo mi uzbuđeni, verovatno smo više uzbuđeni od vas koji nas čekate. Kao da nastupamo, zaista to tako. Ja sam inače učiteljica Zora i radim sa decom do 4. razreda. Ovde imamo i decu koju smo izveli, i mališane. Ovo su moje koleginice, pedagog, psiholog i profesorica geografije, ja bih tako rekla. Vidite, sve su lepe i mlade. I mi smo došli da se družimo sa vama. Ja sam drugi put kod vas ovde i veliko mi je zadovoljstvo. A deca su me toliko puta pitala kada ćemo doći da vi možete samo da budete ponosni na to koliko ste voljeni i koliko su oni želeli ovde da dođu. Mi smo se potrudili da vam, pošto radimo narodnu tradiciju, a znamo da ste vi pravi koji možete najbolje da ocenite to šta je narodna tradicija, kako se nekada i pevalo, kako se nekada igralo, kako se nekada pričalo, pa smo mi iz bogatog sadržaja koje inače naša škola ostvaruje i na priredbama, i na takmičenjima, i na druženjima, odabrali dve male kratke priče, narodne tradicije i jednu malu porsku pesmu, jer želimo što više vremena da posvetimo razgovoru sa vama. Pa bi mi sad želeli to i da vam pokažemo. Može? Nemojte nam zameriti, glavna glumica nam se razbolela, ali smo se mi snašli, nismo htjeli da odustanemo. Tako i ako bude nekih greškica, nemojte nam zameriti, to je zaista sa puno ljubavi spremamo za vas. Ja na tovar. Kad se Era prikući blizu, stade Turčin vikati. Ća, Šaronja, ća! I ti imaš pameta, Ero je nema. U tom Ero dođe na ćupriju, pa načera konje preko ćuprije, a njega stane pomaganja. Jao, mene do Boga miloga, pa što ću sad? A Turčin, kad to čuje, brže bolje ustavi volove pa strči k njemu. Šta je more, Ero, šta je? Evo, meni odoše konji preko ćuprije, a ja ostade za vodom. Ajde, mora i ti za konjima. Ne smijem, gospodaru, Bog i Božja vjera mi za život tu preći. Be, ajde, more, ne luduj! Kako ne smiješ preći preko ćuprije, gdje i svijet i konji natovareni prelaze? A ja, Ero neće nipošto, nego jednako jauče i leleče. Onda Turčin. Šta bi mi ti dao da te ja prenesem preko ćuprije? A što išteš, gospodaru? Daćeš mi 12 perpera. Ajde ne. Uprti Turčin Eru, te ga prejaše preko ćuprije. A kada ga Turčin pusti na ove strane, stane se Eru višnjači po njemu. Nemam, gospodaru, ni perpere, Bog i Božja vjera. Kako nemaš, bre, a na seni si ti? Zašto lažeš, varalice? Odi opet na leđa. Uprti Turčin opet Eru, te ga još jednom prejaše preko ćuprije. Pa ga Turčin baci na zemlju. Eto, varalice, crkni tu kad nemaš čim da platiš. Pa onda otide s mojim volovima i poče opet orati. A Era skoči pa preko ćuprije. Ej, Turčine, vidi kako tvoj Šaronja ima pameti, a Ero je nema. Ele, on tebe 2 puta prejaha preko ćuprije. Voda kroz kalinu, kalino, kalino, kalin vilim vito pero zeleno. Kad je tekla desedela kalino, kalino, kalin
mi po devojku kalino, kalino, kalim bilim bito pero zeleno. Bez brata i bez sestre. Imala je samo 3-4 stotine groša, pa pođe kod jedne babe u selo i upita je: što bi rekla bako, kad sam ovako sirotna ostala, a bez ničijega donosa, bih li ja kupila jedno magare, su nešto malo para te mi ostavilo od pokojne majke, pa bi na njemu nosila drva u čaršiju, dakle mi se desi sreća, da se udam. Baba se nasmeja, pa je krnjozubački reče: Ljudajići moje dijete, zašto bi se ti ljuda i nejaka mučila, nego kad imaš para kupi muža, pa ti drugi magarac ne trebuje. Ćete se vi zahvaliti. Ja, pa vi ste se stvarno potrudili. Ovi dati stvarno jako puno misle na vas. Prošli put kad su bili dobili ste onda one... Zahvaljujemo na vašim lepim poklonima, zaista su divni, to je nama velika čast što smo primili. Najlepše vam hvala, želimo vam puno sreće i uspeha u novoj godini, kao vama, tako i vaspitačicama, učiteljicama. Sve najbolje vam želim, puno sreće. Hvala.